Belorusija je spremna da odgovori na bilo kakav razvoj događaja na granici sa Ukrajinom, rekao je šef predsjedničkog kabineta Dmitri Krutoj novinarima odgovarajući na pitanje o njegovoj proceni rastućih tenzija na južnoj granici Belorusije. Imamo odgovor za svaki mogući scenario, tako da ne bismo želeli da ukrajinska strana započne neku vrstu provokacija koje su apsolutno nepotrebne i koje bi testirale našu otpornost, rekao je Krutoj. Prema njegovim rečima, Minsk trenutno pažljivo prati situaciju. Naša vojska pažljivo prati situaciju na južnoj granici još od samog početka sukoba. Do sada nije bilo bezbednosnih procena, za sada sve u fazi posmatranja, izjavio je on. Ranije je Ministarstvo odbrane Belorusije izdalo saopštenje u kome se navodi da su tenzije na belorusko-ukrajinskoj granici u porastu. Kijev dovlači trupe, naoružanje i vojnu opremu na granicu sa Belorusijom, a Državni granični komitet saopštio je da su preduzete dodatne mere da se granica sa Ukrajinom obezbedi.